Poštovane kolege, dragi prijatelji, dopustite mi, molim vas, ovu formulaciju, jer smatram da vam se mogu tako obratiti, pošto nas, sve nas ovde vezuje jedan veliki važan cilj. Kako doprineti poboljšanju imidža Srbije u dijaspori, odnosno u svetu? Mislim da je u prvom redu da nije reč o kreiranju imidža, već o njegovom poboljšanju. I smatram da je to jako, jako bitno za ovaj naš skup i želeo bih da vam ukratko predstavim moje viđenje sadašnje situacije kao čoveka koji već 20 godina kao novinar radi na poboljšanju tog imidža u Rumuniji. Jako ću možda razočarati većinu ovoj sali, moram vam reći da je Srbija u ovom trenutku daleko od one kakvu je mi vidimo i sanjamo iz dijaspore. U mom slučaju iz Temišvara i Bukurešta. A zašto je to tako, verujem da nam mogu odgovoriti najpre oni koji nisu ovde sada sa nama. No, kao što svi znamo, imidž jedne države se stvara godinama, tako što njene institucije koje postoje da bi se bavile time, rade dobro svoj posao, tako što se ulažu znatne sume novca i u promovisanje. Dakle, organizovanim i sistematskim radom. Dozvolite mi da u slučaju naše matice imam rezerve u tom smeru, u ovom trenutku. Pokušat ću da budem jači od telefona. Dolazim iz Rumunije, zemlje koje je možda jedan od najiskrenijih prijatelja Srbije, ali čak i tamo imidž naše matice nije sjajan, ili bolje rečeno lošiji nego što bi trebalo da bude. Najpre, potrebna nam je, verujem, jedna jedinstvena strategija za poboljšanje imidža, a nije mi poznato da tako nešto u ovom trenutku postoji ovde u Beogradu. Deo te strategije svakako mora uključivati sva diplomatska predstavništva Srbije, srpsku dijasporu, odnosno nas, i što je, mislim, veoma bitno, strane novinarske kuće i same njihove novinare, koji su u stvari kreatori predstave o Srbiji. Pokušat ću ukratko da vam na slikovit način prikažem kakav je imidž Srbije među rumunskim novinarima, jer mislim da je slična situacija i sa svim dobronamernim stranim novinarima. Mnoge moje kolege Rumuni gaje simpatije prema Srbiji, to je sasvim jasno. Ali imidž Srbije se svodi, nažalost, samo na desetak tekstova u rumunskim medijima godišnje, i to uglavnom kada se radi o nekom negativnom događaju, jer, priznali mi ili ne, još uvek je jedino loša vest dobra vest. Tek kad neko od njih uspe da dođe nekim uglavnom privatnim povodom u Beograd, vidi Kalemegdan, ode na koncert u Kombank areni ili se jednostavno u Skadarliji najede ćevapa, onda oni pišu da je Srbija božanstvena, da je to jedna normalna zemlja koja, iako više nema more, ima lepe planine, ima Dunav, ima veliki broj divnih manastira, i da u njoj žive normalni ljudi. Znači, to je njihov stav prema Srbiji. Naravno da je taj procenat stranih novinara koji stignu do Beograda ipak zanemarljiv, a njihov broj se, nažalost, rekao bih, geometrijskom proporcijom smanjuje, što je njihova zemlja udaljenija od Srbije. Ne sećam se, recimo, kada je poslednji put bila promocija, recimo, turističkog potencijala Srbije, a time i same države i samog srpskog naroda, u Temišvaru. Dakle, ne u Tokiju, u Londonu ili u Johannesburgu, nego tu na samo 50 km od Srbije. To što se mi Srbi iz Rumunije i iz Petinih žila trudimo da pokažemo Rumunima deo srpske kulture,
pa ta diskurtoazije prilepimo na našim plakatima i naziv diplomatskog predstavništva Srbije, verujte mi, nije dovoljno. Daleko je od dovoljno. Ja sam rumunski novinar, ali, i radim u rumunskoj televiziji, ali sam pre svega čovek i Srbin. Mi možemo pomoći, verujem, stvarno verujem, poboljšanju imidža Srbije. Ali ne možemo sami. To je jako važna, važna stvar. Deo smo komplikovanog medijskog sistema, u stvari samo točkić tog mehanizma. I ukoliko Srbija shvati i iskoristi to, njen imidž bit će garantovano mnogo bolji. Zaključio bi samo još jednom idejom, a to je da mi smo praktično novinari, Srbi novinari iz dijaspore, samo kap u tom medijskom moru. Međutim, reći ću vam kratko i ovo. Sigurno znate da kada je došao čovek do benzinske pumpe i pita koliko košta kap benzina. Ne kaže, ništa ne košta, džabe je kap. Onda mi, molim te, iskapi 20 litara benzina. Znači, hoću da kažem da, eto tako možemo i mi, kap po kap, kap iz Francuske, kap iz Rumunije, kap iz Švajcarske, i eto nama 20 litara dobrog imidža Srbije. Hvala lepo.